Gde ste familijo, dobrodošli u još jedan klip i da, kao što vidite, preselio sam se, kreću novi video i doduše ovaj klip je snimljen u starom stanu, ali sam zaboravio uvod da snim za njega, tako da GG za mene. Znate šta da me činiti, like, subscribe, ne zaboravio da uključiš sve notifikacije, također možda kupiš moj merch, a vrlo uskoro izlazi i limited edition mercha za ovo leto. Tako da, familijo, idemo mi na sam klip. Joj, šta je ovo, ljudi? Odmah kreće neka havarija. Napadaju nas. Da li imam neke bombe? Nemam bombe. Shit, nemam ni pušku. Au. Ajmo da dođemo ovako malo bliže da mogu lepo da ih sa pištoljem opičim. Opa, ćao. Bato. Doduše, ovi su malo zeznuti, mogu vam reći. Bome lepo pucaju. Dobre, rešio sam ga. Dođi malo vamo, da ti ga zabiberim. Nemoj da se kliberiš, jer mi smo Justin Bieberi. Aha, gledaj šta im radim. Opa, padaju glave, brate, ko sardine, brat. Vidi ga. Gde ćeš pošao, bre? Ajde bre, našli ste mene ovdje da zezate. Još 18 sekundi. Opa. Bam. Ubre. Šta je ovo bilo, brate? Nešto puklo, druže. Opasni ovi kao neki, a? Ohoho. Kakvi manijaci, druže. Pa našli ste sa mnom da se zezate, bre. Sa mnom ste našli. Pa znate li vi ko sam ja, bre? I je li ovo posljednji? Jeste, kako smo ih rešili, druže. Nas ste našli da zezate. $500, druže. $500. Opa. Reši, znači, glupe flaše. Brate, šta smo im napravili? E sad, ako ovo opičim, da li će opet da pukne? A bum! Kako su to dobro napravili, brate, GG. Šta imamo ovo? A, ista ona sranja. Ništa, šta, dobili smo to kao 500 kinti i to je to. Nema nikog vamo. Nema. A dobro, i ovo sada 4 soma, bre. Daj nešto da kupimo, bre, čoveče. Ili ćemo da idemo na sljedeći dan. Ajde, da idemo na sljedeći dan, pa ćemo vidjeti po danu šta da kupimo. Malo, bre, da odmorimo, bre, čoveče. Ili, ajde da kupimo, tipa, novu kuću. Što da ne? Malo da se ponovimo, razumeš? Mislim da je bilo vreme. Dosta, bre, više da živimo, bre, u ovom džubre. Aha, to se ne radi ovde, nego ovde. Kuću, bre, malo da upgradeujemo. Koliko je ovo? Šta je, bre, ovo, bre? Ovo je jedno te isto, bre. Aha, lodging. Aha. Upgradeujemo na ovo. Okej. I na šta onda možemo da upgradeujemo? Okej. Može. I onda na ovu, brat. Neka. Ovo je sasvim dovoljno za sada. Potrošili smo, brate mili, $2000 skoro za normalnu kuću. Čoveč. Mislim za normalnu. Gle ovo. Gle ove prelepe gaćice što imamo tu. Ma idi, brat. Ajde, idemo unutra da vidimo kako izgleda. Ovo već liči na nešto. Iako je ono maleno, da kažemo. Šta ovo, imamo neki radio ovdje? Šta je ovo? Cigarice, kafica tu lagana. Mogu ovu kaficu da uništim? Ma najjače. Znači, možeš sve da uništiš, burac. Nemaš baš sve, ali većinu stvari možeš. Što je jako cool što su napravili. Da imamo ove cigare. A, gled. To ugasi. A, kako dobro. GG. Svaka čast developerima, brate, kako su napravili igricu. Da vidimo koliko imamo sada parica. Znači, potrošili smo oko 2000 za ovu kuću. Što ono, nije nešto puno, može se reći. Aha, sada su neke olimpijske igre. Aha, sada ne puštamo nikoga kojemu je auto onako, da kažemo, uništen malo. Gledajte sad kako ova kuća izgleda, sine. Šta smo ovo dobili? Vodu neku, bre. Šta je ovo, bre? Pojma nemam šta je ovo. Ali jako cool izgleda. Da vidimo šta kaže. Da, olimpijske igre dolaze. Dobro, zanimljivo. Da imamo šta kaže ovdje. Ala, sine. Vehicle registration document. Aha, moraju da imaju taj vehicle registration document. Šta je ovo? Aaa, moramo da gledamo i koliko kila ima. Dobro, brate. Vidiš ti to, bre. Da, vidiš ovdje ko sada je dodato ovo kao nešto. Druže, koji klinac, brat. Sad moram i to da gledam, bre. Su oni normalni? Koliko ovo ima kila? 2660. Ala, sine. Znači, i to moramo da gledamo. Eto, već mu to ne valja. Znači, bože Petra, znao sam. Da vidim ovo ostalo, kalkan. Ima, ajde, taj vehicle card, ne mogu to reći. Evo, ovo mu ne valja. E, moj druže. Pa zar možeš, bre, već to? Azar V, jel' tako? Dobro, to je to. To je to vozilo, čini mi se, ha? Ma ja.
da vidimo gume. Ovo je jedna pukla. Jeste, jeste, jedna pukla. Jedna pukla, da. Znači, jedna guma, da vidimo ovo. Svetla rade, nema ovdje jedan retrovizor, nema ni jedan deo pampera, svetla ima, jedan prozor mu je uništen, znači ovaj bata ga je ugasio, brat. Da vidimo ovdje šta ima sve, da sve to mi lijepo proverimo, brate, ovaj nosi boga oca, znači ovdje. E, ali da vidimo da li je smugler možda, šta kaže ovdje? Yellow Republic of Kagamstan, odakle ovaj? United Rally, Kur nije, Broken Lights 1, dobro, ovaj nije taj, čini mi se. Ajde da proverimo ovo sve, da otvorimo unutra, nema ništa. Da vidimo, 7322, cementa 7, Apple Crate 3, Apple Crate 3, da, 3 je imao. Znači ni to mu ne valja, ne moramo drugo ni da gledamo. Idemo da to vratimo, da vidimo da li izgleda na sebe, pa i to mu izgleda ne valja. A? Pa da, nema iste brkove, tako da ni to mu ne valja. Brat moj, ovaj ga je znači ono, ustro momač. Mislim, nije ništa šverco, ne možemo da ga uhapsimo, ali da ga pustimo definitivno ne možemo. Tako da paljba, bat. Paljba! Da vidimo da li smo to dobro napravili, mislim jesmo sigurno, ali eto čisto da proverimo. Da, ali nešto nismo dobro napravili. Vehicle weight, čak i zar nisam to već stavio. Nemam pojma, brad. Imao je dva polomljena prozora, okej. Okay. Da vidimo, ovaj nema žuto, da li je ovo, okej, okay, ajde da vidimo da li ima uništena svetla pre nego što bilo šta drugo krenemo. Ima, ima jedna uništena svetla, ne ze. Ovo je ljudi, vrlo moguće da je, vrlo moguće da je švercer. Evo, odmah vidimo da mu ne valja vehicle weight, 5300, aha, ovo je max weight, aha, glup sam, brate, glup sam. Ok, ajde da ovo ostalo vidimo, odakle je ovaj Kingdom of RK? Dobro, registracijski broj da proverimo, 82MP, dobro, to je ok. Broj pasoša je ok, ovdje sve jun, ilic 57, ajde da vidimo, da, to je taj. Ala, brate, šta ovaj sve nosi, bre, druže, bre, nemo me saraniš, bre. Da vidimo, ima retrovizore, ima bumpere, jedna ova mu ne valja, jedna samo, da, jedna mu ne valja. Ali nećemo smeti da ga pustimo zbog toga, čekaj, nisam stavio ovo. Ajde sad begaj, da proverimo unutra da li nešto švercaš. A ne vidim ništa bre, ovdje da šverca čoveče. Ajde da proverimo ovdje. Iskren da vam budem, ne mogu ni da vidim, brat. Ovdje prosto ne možeš da vidiš čoveče. I da šverca, ja ne vidim to. Ništa, ajde da mu izvadimo sve ove stvari. I da proverimo prvo da li nešto ne šverca. Možda uveć se šolje, pa bože moj, nikad ne znaš. Ovdje nema ništa. Ni tu, ni tu, ni ovdje. Nije ovdje, dobro. Brate, šta ovaj sve nosi, druže? Nije normalan lik, majke mi. Dobro, da li smo sve proverili? Jesmo. Ajde vidimo. Jedan detergent, jedan oil barrel, dobro. 9 fertilizera, gas range 3, 2 ova. Pa čekaj bre, ni ovo upisao bre. What? Izgleda više ne može od toga, a? Nemam pojma, brate. Ali onda je ovo okej kao. Dobro, mislim, svakako ne smemo da ga pustimo, jel? Da mu vidimo sliku. Da, to je on. Ali da, ne smemo da ga pustimo. Ništa, cepe, brate. Čekaj, šta kaže? Work. Za šta posao, brate? Pa nema ni ono za posao. Nemam pojma, brate, neću da ga pustim. Ali baš mi je ono, ne znam, čudno, brate, malo. Mislim sam da je švercer, ali nije. Ajde dalje. Ja sam mislio da onoliko kila mora da ima, ali ne. To je samo da ne pređe kao maksimalnu težinu. That guy was clear. Molim? What? Okej. Okay. Znači, kao smem da ga pustim, šta? Iako mu je uništen auto. Dobro, ajde, okej, ništa mi nije jasno. A bata ima crnu, to jest ima kamenu kravu, brate. Znači, WTF. Kamenu kravu lik ima. Znači, ti mene sprdaš? A, sa više od 3 tehničkih defekata. Okej. Okay. Tek sam sad to vidio, retard, brate. Ovaj hoće da se trejda. Uš votku, brate. Neće votku. Neće votku pizza. Samo ovo kupuje. Ne švotku. Zašto ne švotku, bre? Ej, šta da se radi. Ali, znamo da je švercer. To se vidi. Tako da, ajde, izilazi. Kaže, nema problema. Ma dobro, nema problema. Da ćemo da te saranimo, bato. Aha, šta je to ispalo ovdje? Šta je to ispalo ovdje? Neki alkoholice, no? Koliko nudi? 560. Možda dobiješ batine samo ako hoćeš. 560 dolara, dobit ću mnogo više, ljubite, brate. Mnogo više od tebe. Nemoj ti ništa da se brineš. Tako, daj mi taj alkohol. Daj mi taj alkohol. Joj, sine, al si ga ti ugasio, e. Gle, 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 gle. Gle ti njega, druže. Ala, sine.
Evo i ovdje, opa, gore nema, da vidimo ovdje, tu nema. Proverimo malo točkiće. O, pa šta je ovo gospodine? Šta je ovo gospodine, a? Isto alkohol. Čoveče, pa vi niste normalni. Vi ludujete malo ovo ono, a? Ludilo mozga Jelena Rozga i te priče, a? E, spikice, opasni ste gospodine, nema šta. Stvarno, zavidim vam. Ovdje ni ne možemo da otvorimo ovo napred. A ovo je stvarno prava krava, brate, nema tu šta. Zaista, nevjerovatno. Čisto prava krava, gledajte ovo. Nevjerovatno. Čime to uništim, bre? Zovim, a? Gledaj. Vić. E, moj ti, nemam više ni mesta. E, živote lutalic. Moramo da ostavimo auto to. Ovako da lepo ostavimo tu alkoholicena. Gle ovo, pun gepek, bre. Pun, do, znači do kraja. Hala si ga ti ugasio, druže moj. Ajde, nemam šta da se više zezam s tobom. Begaj, bre. Begaj mi s puta, bre. Begaj mi s puta. Ošo kriminalac u šiz blekem borići. Idemo dalje. Laganica što se kaže. A da, sve smo mu naši, gledaj, 6 od 6. Perfekt. A nema, bret. Misliš kod mene da se zezdaš, bre? Sti, bre, lud. Da vidimo. Odmah da proverimo. E, Q, R, yellow. A čak i to nije bio ovaj yellow. A, zanimljivo. Zanimljivo. E, ovaj kupuje votku. Pss, za 36. I prso, bret. Ajde, toalet papir hoće da uzme. Ćemo da prodamo, ali votkicu, brate, znači, nema šanse, si, brate, normalan. Nema boga. Ajde da vidimo. Daj mi dokumente. Ha, kaže da ima TV u boji, pa će svi da gledaju olimpijske igre. WTF. Ne znam ja baš da li ćete da gledate olimpijske igre. Ajde, prvo da te proverimo, ba to. Gledajmo, da li ličiš na sebe, ličiš. Ciril Madejkov. To je sve okej, da vidimo broj pasoša. To je okej, maj, varila, 4x4, koliko ste teški, gospodine, 1350, okej. Da vidimo da li je ovo varila, iako mislim da jeste, ali čisto da proverimo. Dobro, to mi se čini da je okej, da vidimo, točkovi su okej, ovo je sve okej, sve okej, čini mi se. Nema jedan retrovizor i dva prozora. A šta kaže ovdje? Dva prozora mu ne valjaju. Ovo ostalo... Čini mi se da je sve okej, a? Ne znam da li ovdje treba da ima bumper, ajde sad ćemo da proverimo. Ne, ne treba, dobro. Znači šta smo rekli, nema jedan retrovizor i dva polomljena prozora. I nosi jedan ovaj frižider, je li tako? Da. Dobro, to mi se čini da je isto okej. Ništa, ovog smemo da pustimo valjda, a? Ovog ćemo da pustimo. Ćao, ćao, brate! Nemoj da me zezneš, znači da... Dobre, perfektno smo odradili. Perfekcija, brate. Vraćamo se lagano u taj strik. Ostao nam je još jedan. Ajde ba to. Kom hija. Vidi ga ovaj. Komandiro. Da ću ti ja komandiro. Vidimo kako izgleda. Da, to je taj bilmez. Elik. Jilmaz. Aha. Taj ovo kaže svinju nosi. Svinju to je rabatica. Gledaj ti svinje. Ideš bre u klinac. Svinja profi svinja brate. GG za svinju. Da vidimo šta kaže ovdje. EQR. Dobra. Broken lights. Yellow. Broken lights. Nemamo. Nemamo. Ovo ja mislim da nije švercer. Ne izgleda mi tako, izgleda mi ko neki bilmez. A nije bilmez nego jilmaz. Veliki pozor za jilmaza. Dobro, ajmo da mu proverimo broj pasoša. Ove sve ostale zezancije mislim da su okej. Koliko je težak da vidimo. Ali ajde da stavimo da vratimo svinju. Da vidimo da li će da se promeni kada vratimo svinju. Baš me to iskreno zanima. Ajde sad da sklonimo svinju. Ne, ne promeni se. To je malo glupo. Eto našao sam neku stvar koju mogu da poprave. To je malo glupo, što ostane isto da kažemo, ista težina. A, nije. Samo sam morao opet da kliknem. A, vidiš ti to? Zanimljivo. SM, da vidimo registracija. A, ni registracija mu ne valja. Dobro je da sam video, je, čoveč. Ne, morate da pazite, morate na sve da pazite. Ništa, to je to, ne smemo da ga pustimo. Ovo ostalo, čini mi se da je sve okej. Nisam baš gledao ono, cool, ali čini mi se da je to to, a? I ovaj nam je posljednji za danas. Ajde, matori. Nešto smo zeznuli, da. Broken window je imao jedan. Nisam vidio iskreno. Ali da, završili za danas. Idemo lagano da odspavamo. Lagano da se odmorimo. Bome, naradili smo se danas, momački. U našoj novoj kući. Familijo, novi dan je tu. Kao i sam kraj ovoga klipa. Nadam se da ste mi uživali. Ako jeste, like, share, subscribe. Znate šta se radi. Uglavnom... Vidimo se u sljedećoj epizodi. Imate jedan veliki pozdrav!